danas prisustvujemo još jednom od divnih trenutaka u našem školskom životu. Svi se mi neprestano trudimo da doprinesemo boljitku i napretku u školi. Obaveza je mnogo, ali ovakvih trenutaka još više. Naša škola je oduvek bila okrenuta detetu, radu i kreativnosti, a naš jedini cilj je bezbrižno, obrazovano i srećno dete. Deci podređujemo sve, zato smo se ovde danas i okupili. Danas svečano otvaramo jedno novo poglavlje naših školskih života. Presrećan sam što mogu da kažem da nova učionica na otvorenom može da počne sa radom. 100.000 dinara smo dobili od kompanije Tetra Pak na prošlogodišnjem Eko Paket konkursu u okviru međunarodnog projekta Eko škole. Ostatak sredstava smo dobili od lokalne samouprave i od prikupljanja PET ambalaže. Učionica na otvorenom namenjena je svim učenicima naše škole koji će moći da uživaju u časovima redovne nastave, slobodnih aktivnosti, forum teatra i sl. Želim vam prijatno druženje sa učenicima naše škole u narednim minutima, a kolege i učenike pozivam na edukaciju na otvorenom.